sećaš toga, platio bi sad da ga pogledam opet, ali nema nigde. Srce moje, ne znam beše koji je to klip. Ovo je neki demo. Nikada ti nisi htjela znati da kada jednom moram ja neću da se vratim. Šalješ sve Ovo je demo. te poruke i znam da ćeš zvati meni da te glumiš nivo, to nećeš znati. Ti kažeš da ja prestanem stvari te koje ti započinje. Ovo je demo, tako da, mislim, tek smo juče nešto kuckali, zanimljivo je. Ali nije ova pesma nova koju sam, ovo ne mora ni da je zanimljivo je, lagano. Ali vi ste htjeli da vam ja pustim ovo. Čekaj, moram da paziš šta vam puštam, red. Dosta. Do jaja, brate. Ladno sam pustio 2 sekunde na ove pesme. I to će da me ubije menadžer. Tačno je 20 sekundi, da, tako da 20 sekundi je ostalo da se odjavim. Ljubi vas brat Kastos, ne, nisam se vratio da snimam vlogove. Samo sam hteo da vidim, pošto su mi Crni Laura rekli, kaže snimi live, čisto da vidiš koliko će ljudi da te gleda. Očekio sam 1500, evo 1700, tako da mi je jako drago. Hvala na prelepim komentarima. Vidjet ću da li ja mogu da imam neki profit od ovoga, pošto ne želim da snimam za džabe. Šalim se, ljubi vas brat, pa naravno ću da snimam za džabe. Boli me, ona stvar da snimam za džabe. Samo lova, brate, samo lova, brate, samo lova, brate, samo lova, brate, samo lova, brate. Vola bi da... Ljudi da me zovu, to spari me. Evo, vraćam se. Ljudi, ljubim vas, ovaj klip se briše, svi vi koji ste pratili, velika ljubav za vas, svi vi koji niste, mala ljubav za vas, znači mala, nema neko da snime da je reuploadovo i to, nema da ste pederi, zato što ako neko reuploaduje, neću namjerno sutra da snimam. A možda snimim sutra opet. Ćao, ljubav vas brat, puno, ćao.